pokazati. E onda šta se desio? Ja sam slušao jednog američkog pripadnika CIA, koji je inače poreklom Jevrejin, a bio je šef ili načelnik sektora, ja ne znam, pod tim njihovim rukovodećim formacijama za Zapadni Balkan je baš bio prvi čovek CIA, koji je rekao, mi smo dobili zadatak od tada predsednika Busha, ovog matorog koji je bio predsednik SAD-a, dobili smo zadatak da vidimo šta se dešava na Zapadnom Balkanu, kakva je ekonomska, politička situacija, koliko to može da izmakne nekoj kontroli, da li Rusi tu imaju i neki drugi faktori uticaja i tako dalje u tom sukobu. Mi smo dali, naš posao je, kaže, bio. Mi moramo dati tačne i istinite podatke državnom rukovodstvu našem, a oni odlučuju na čiju će se stranu svrstati. Kaže, mi smo tačno dali podatke da su sukob oružani na području bivše Jugoslavije izazvali Hrvati, Slovenci, da preti velika opasnost od muslimanskog radikalizma na ovim prostorima, na čijem čelu je Alija Izetbegović, potpomognut određenim radikalnim islamskim elementima iz Irana. Sve smo to dali našem predsedniku na sto, u pisanoj naravno formi. E, oni su odlučili u tom momentu da stanu na stranu tih elemenata koji su razbili Jugoslaviju. Na stranu Hrvata, muslimana, znači svih onih... Zato što je ovde u Srbiji pobedila ta levica? Ne. I zato nego što je Milošević njima delovao kao neki... Iz geostrateških razloga su oni stali na stranu... Ili je to Vatikan bio ili šta Vatikan, je to? Papa Vojtila je tada nesumnjivo bio glavni autoritet na ovim prostorima. Kada su u pitanju i Hrvati i Slovenci i to, Papa Jovan Pavle II. Sve su to uvezane pavke stvari. Jer Miroslav Krleža lepo rekao, javno rekao, bez ikakvog skrivanja, pošto je on bio Titov enciklopedista, najjači, da je Tito uradio veliku stvar, što je ustavnim amandmanima, odnosno ustavnim rešenjima iz 1974. godine, vratio Kosovo gde mu je mesto. I nikom ništa. Dobro, sa šta smo mi čuli da je Krleža rekao? Pa ne, pa to rekao je mnogo gore stvari od toga. Pa to, to. Ne samo Krleža, nego kompletno hrvatsko rukovodstvo. Mi znamo da je Stipe Mesić u predsedništvu Jugoslavije upućivao... Ja sam poslednji predsednik ove države. Da, ali je on govorio, gledajte šta se dešava na Kosovu. Jest. To je priča odavno koja traje. Odavno. Nije to priča... Pa 24.